Mi smo ovde trenutno na mestu koje je vrlo ozbiljan deo tvoje priče koji se odlučio da podeliš sa nama. Novosađani će znati i ovi sa sremačke strane Bocke. Ovo je zapravo mesto gde ti provodiš svoje slobodno vreme. Tako je. Ovde ne živiš, ali... Ovde živi majka, doskoro i otac, ali nažalost preminuo je kad je bila korona i tako. Ali oni su tu već 15 godina žive. I a plac i kuća, sve je projekat još dok se ja nisam ni rodio. Stari je bio naftaš, radio u Kikindi, tamo je sreo moju mamu. I onda je on pričao preći će za Novi Sad i tako dalje. Nije bilo ni mosta i onda je kupio plac 70. godine. Daleko od mesta dešavanja njegovog života. Međutim, eto, malo pomalo smo se približili ovome i izgradnja kuće je krenula 80. I onda sam ja stasao da sa svojim ćaletom to polako da mu prinosim malter, ciglu i ostalo. Tako da je sada slobodno vreme, ali kroz ceo moj život ovo postoji u velikoj meri. Ovde su mali zečevi, zato moramo da pričamo ti koje se jako boje, a ovo nam je gla... E, to je još jedini, to je Markan, zekan. Da? Koga je moj stari razmazio. Hoće se boji? Ne? Gde si mali? Gde si mali? Znači, on je ovde glavni. On je glavni, da. Kako je i na koji način je zapravo gluma stvarno s tobom počeo da bude na ti i ti sa glumom? Kako si se ti uopšte našao u ovom pozivu i u toj priči? Način na koji sam se ja našao u ovoj priči je interesantan jer sam ja iz kafane, iz tamburaške muzike, iz kuda i tako dalje se prešaltovao na drugu scensku umetnost ili već zanat. Ništa, svirao sam, pevao u horu u mašinskoj školi i bio je tamo jedan vrlo važan novosadski profesor književnosti Vukašin Lazović koji je rekao, o vidi što ti imaš dobar glas i stas, aj ti kod nas u pozorište, amatersko. I on je prvi povukao mi nogu na tu stranu i tim putem onda probam na prijemlje, prime me i onda Pleša, generacija 93. Na akademiju, na klasu. Nisam ni znao ko je Branko Pleša kad sam upisivao akademiju. Posle sam saznao i video šta je čovek i ko je veliki, onako, kako se to kaže, temeljni kamen našeg pozorišta i glume. I u tom domenu je jedan, verovatno, od najvećih. I tu su počele prve lekcije, prve stvari, a sa gluvom na ti, pa sa ovom u pozorištu, hajde reći ću da je to se desilo usputu. Odmah, još posle druge godine akademije profesor me savjetovao da krenemo, da tražimo svoje mesto u pozorištu i da radimo. I jedan veći deo klase, ako ne i svi, mi smo to vrlo ozbiljno shvatili. Da, rekao nam je da upišemo još jedan fakultet kao alternativu i kao mogućnost da nađemo u obrazovanju i u svemu tome jedan prostor koji će nadopuniti ako budemo ostali da se bavimo pozorištem. E sad, tu ga nismo puno poslušali. Ja sam imao priliku da sam već imao jedan indeks drugog nekog fakulteta. Pre glume sam upisao mašinski fakultet, bio godinu dana, pa sam onda promenio. Ali ovo drugo smo ga poslušali i krenuli smo da radimo. U Ravnoj Gori sam biran po bradi koju najčešće nosim i tako dalje, po gabaritu. I sve to otišao sam na casting kod Radoša Bajića za Ravnu Goru. I on je onako po slikama i to sve hteo da imao nameru da me stavi u brzi vod. U pratnju Dražinu. Međutim, tamo na licu mesta kod njega u kancelariji,
posle par rečenica razgovora, on je primetio neku, valjda u očima, u nečemu sličnost sa jednim istorijskim tačnim likom koji se zove Milan Aćimović, koji je bio predsednik prve kvisliške vlade, sekretarska uprava 1941. ministar unutrašnjih poslova i tako, nemački đak. Ali se stvarno na slikama se pokazalo da postoji neke sličnosti u malo u višku kila i tako dalje. Onda me je obrio, šišao i rekao to je to i sad sam ja. To je jedina prilika da me neko izvuko, obuko, u odelo obrio, počišao i stavio u kancelariju i još mi dao neku važnost da nešto govorim i tako dalje. Jesi ovog trenutka zadovoljan svojom pričom u profesionalnom smislu? Pa, da. Moram biti objektivan. Trenutno su iza mene dva velika projekta. Nešto nije za sad to otvorilo dalje takve stvari. Vidjet ćemo, bit će. Međutim, o zadnjih nekoliko godina otvorilo se tu dosta posla za snimanje filmova i serija, tako da sam, što se toga tiče, zadovoljan. A u pozorištu čini mi se da dolazim do lepih i sebi zanimljivih rešenja. Volim da menjam ansamble, da se družim s ljudima i onda sam zadovoljan svojim poslom. Moglo bi u smislu neke ambicije ili da toga, ali već sam u nekim godinama da neke posebne ambicije, želje nema, nego volim da živim to. Prosto pa ide jedno za drugim i ne opterećujem se u stvari time šta bi sad želeo neke ne ostvare. Dok god me zovu ljudi, a da ne moram ništa da se ja nudim i to je dobro, dok me se sete, to je dobro. Evo. Ajde, kucamo tri puta drvo. Pamtim Ljubišu tako što me je vozio do Kikinde u nekoj žutoj jakni. Baš sam namerno obukla žuto da ga, kao sećanje na tu jaknu, kao ono, ne možeš da ga ne vidiš. I vozio me i pričali smo o Kikindi, o predstavi koja nas čeka. Upoznavali se bukvalno, ja njega nisam znala. I znam da je već u toj nekoj vožnji se predosećalo da ćemo mi fantastično sarađivati. Što se i pokazalo, mi smo igrali brata i sestru u predstavi. Bila je jedna fantastična predstava, pa svašta se tu nešto desilo, bombardovanje i tako dalje. Ali taj put i ta vožnja koja se nije završila je početak jedne i profesionalne i privatne vožnje koju imamo. Dobila sam ne samo brata u predstavi, dobila sam još jednog brata u životu. Dobila sam fantastičnog kolegu, prijatelja, srodnu dušu, čoveka kome uvek mogu da se obratim bilo kad, bilo gde. Znam da je tu za mene i ja za njega. I između ostalog otkrili smo da imamo tako neka interesovanja zajednička, između ostalog u kuvanju. Ja sam večiti pomoćnik kuvara i znam da imam poverenje u mene. Kad mi nešto da zadatak, ja ću to da odradim i slušam ga i kao direktora. Ja sam tu neki finansijski u našem NNT-u. Znači, pomoćnik kuvara, pomoćnik direktora, pored brata, kolege, prijatelja, ne znam, ono, naš ono put je pred nama, tako. A evo, imamo oko 24-25 godina iza nas. U stvari, sad mi je zanimljivo, pošto evo kako vetar nanosi. Ovo je još, i ovo je tvoja priča, mada ovo što sad kao pravi domaćin, šta se kuva? Pošto vidim da tvoj prijatelj mi sve vreme ulazi u kadar, dakle čovjek samo pazi da nam ne zagori ručak dok završimo priču. On je tu, od kad smo krenuli da kuvamo, ja sam ga poveo da bude pomoćnik, međutim on polako čini mi se preuzima tu. Aha. Ali ja sam pripremio namirnice, ako ih ne upropasti, bit će dobar. Paprikaš od carskih rebara svinjskih, eto, to je. Je li to tvoja priča i ljubav, kulinarstvo? Jeste. Jeste, jel? Jeste. Eto, uz kafanu, uz pozorište,
uz društvo uvek, onda mi je bilo interesantno još. Moje neki letnji rođendan i onda sam ja imao još ko srednjoškolac, smo išli za rođendan tu na Mačku Sprud. I onda bi ja tamo kuvao za svoj rođendan, za svoje drugare, ko srednjoškolac, da li roštilj, da li kotlić i tako da. Tu je krenulo. I ostalo da... I ostalo da volim, da skupim ekipu i tako da. Ima jedna... To sam, ne znam, prosto mi je to interesantno onda. Ja nešto skuvam, onda sednemo i to smo uveli. Kad god igram u Zrenjaninu, kad sam u Podeli, ekipa zna da ćemo na desetak dana, dok ne počne ona ozbiljna frka pred premijeru, onda ima tamo naš Goran Stolar, ima u stolarnici, ima stari šporet i onda Ljuba uskoči u kujinu i za vreme pre podnevne probe skuva nešto ovako i posle svi nađemo i tu bude malo. I to je već toliko je ušlo da je zadnjih 5-6 godina, da sad i kad hoću da preskočim, ne daju. Neko je rekao to za glumca, ja sam... To je Đorđe Pantelić, sad će on proći, ide za ledin. Proći će on, da, dobro. To što se čuje nije važno. Da. Šta je interesantno? Kažu za glumce da se... U sve razumeju pomalo, a u ništa do kraja. Stvarno? Pa da. Pa ja sam tu negde taj svaštar koga i hoće i da svira i da skuva i ne znam da glumi i da bude neki... Čak sam jednu predstavu sa decom i režirao i da petljam se u svašta, ali ima kad sednem sa ovim ozbiljnim ljudima koji su veliki stručnjaci u svom poslu, onda volim da slušam. Aha. Tu samo da pozdravimo komšiju, pošto nam sad prolazi, on kaže da... Znači, komšija Đokela, i on je starosedelac, jel? Je on, Đorđe Pantelić iz Ledinaca. Njegov otac, čika Predrag, to je bilo sve njegovo, onda je on to raspodelio nama da i mi malo uživamo. Onda je s razlogom ušao u kadar. Molim lepo. Ljubo, moramo da se vratimo na priču koja je sad vrlo aktualna, a koja je ozbiljan deo profesionalne priče, zato što je to jedna ozbiljna i velika glumačka uloga. U filmu o kome se mnogo priča u poslednje vreme, u kome se u Podeli dobio jedna od glavnih uloga i koja, da je pretpostavljam, predstavili izazov sa mnogo aspekata. Pričamo o filmu Oluja. Voljela bih da malo podelišete taj deo priče sa nama. No, da. Jako mi je bilo značajno, ne toliko tek kad sam dobio ulogu. Išao sam na casting, uradio scene iz scenarija 2-3 i eto prošao za ulogu Stevana u Uluji. I onda mi je postalo jako značajno jer sam onda vratio celu priču i u pripremi toga do snimanja me je fokusiralo na tu na tu celu priču koju smo propratili, doživjeli 90. godina kako ko. I onda mi je postalo bitno i lično, i profesionalno, i svakako drugačije. Taj moment da ja potičem od ponosnih krajišnika, ali iz ove krajine vamo u Bosni. Otac je sa Kupresa, majka od Bosko Petrovca i tako dalje. Imam neku posebnu emotivnu vezanost za taj narod, a ovo je praktično isti narod, samo što je iz krajine. I mentalitetski i svakako, vjerovatno je to i odlučilo da dobijem ulogu. U filmu je Miloš Radunović u castingu izabrao veći deo glumaca koji su sa Podeljne gde se govori Jekavica. A meni je to nekako mi je prirodno, imao sam to i u kući i tako dalje. I onda je možda i to bio jedan dobar osnov i da dobijem ulogu i da to bude onako autentično i baš kako treba. I onda smo ušli u snimanje, u tu priču o tim ljudima, slušali, otkrivali. Moj emotivni trenutak je bio i lični i empatija mojih roditelja je bila ogromna kada se 95. kada su oni dolazili vamo, traktori su, ja se sećam, odlazio sam tu kod Spensa na toj ledini i tamo. I onda znam da je stari išao da pita ljude ili im treba nešto, ili da vidi, da pomogne i tako dalje. I onda je
ta vrsta mene dodatno emotivno poterala da razmišljam o tome. Ali onda sam došao na set gde jedno, ne znam, na setu 100 ljudi koji su od tehnike do glumaca, koji imaju isti, svi smo nekako imali isti taj osjećaj da to moramo da uradimo što bolje, što tačnije, jer negde se to sveukupno osjećalo, to osjećanje odgovornosti i empatije prema ljudima koji su to prošli. Šta bi? Ustavi, oblači se, brzo! Pa koji sam vrag Isa na položaj? Da se izležava, magazda! Samo ti prizivaj ustaše. Ovdje su saranjeni svi naši preci. Oni su kroz život išli. I pametno, i hrabro, i mudro. I sve su to prenosili na nas, njihove potomke. Ali ja nisam hrabar. Jesi, Petr, ti si najhrabriji. Ovo je prva priča o Luji i zato je jako važno da je urađena zbog onih koji su nastradali. I da je to priča o njima. A to je priča o običnim ljudima koji su nastradali. A ovo o zašto je, kako je došlo, zbog kojih okolnosti i toga. I ima još jedna stvar, nije ušao ni u patetiku, a uspeo da ostane izuzetno emotivan film. Tako da on je nama i tako nas je poveo. Znali smo da se neće baviti tim stvarima i stvarno tokom rada nije se ušlo i tako smo kao jedna. I sada kad se sretnem sa ljudima koji su radili na filmu, onako baš se izgledimo i imamo osjećaj kao da smo neka drugačija porodica filmska, bez obzira na mnogo teških dana snimanja, na svake neke stvari koje su se događale. Eto, ostali smo na kraju i bez jedan, bio je nesrećan slučaj, nastradao je scenski rekviziter Milije, pao sa litice tamo kod Bajine Bašte i tragično nastradao. Kasnije nas je napustio i sjajan glumac Davor Janjić, koji je napravio fantastičnu ulogu u filmu. On je umro, ne dočekavši premijeru. I valjda sve to onako baš nas oskao. Još nas se zbližilo i svi smo kao ekipa. Film je izašao i u tom smislu sam ja zadovoljan. U toj igri, kako se snaći da bi u vremenu u kojem živiš tebi obezbedio egzistenciju, ostvario se kao umetnik i bio zadovoljan, bio ispunjen s vama, živeo svoju priču na kraju kraja? Dobro, ali to je ono što je negde, ajde, profesor je nama to, kad je spomenuo sam kako nam je rekao, da bi trebalo da upišemo još jedan fakultet, ako možemo, pa kao, ili kao alternativa, ili nešto kao što nas nadopunjuje kao visoko obrazovani ljudi, intelektualci, koji bi iz toga mogli da imamo jednu širu sliku i na to što će nam pomoći u svom poslu. I još sam je rekao, kaže, morate biti spremni na sve, vi ćete biti glumci 21. veka. Ja ne znam šta to znači, ali ništa neće biti isto kao što je bilo za njegovo vreme, a njegovo je vreme bilo 70. 80. 60. 50. godine prošlog veka. Super je ta želja za igrom i svemu tome, ali mislim da su takva vremena da čovjek mora da bude, što se tiče profesije, na kraju preživljava, mora biti oportunista. Mora da grabi svaku priliku, mora imati rezervne varijante i tako dalje. Meni je to jasno ali nekako, ajde, verujem u svoju decu i želim da to bude tako. Neću da ih gnjavim time da moraju da imaju rezervnu uvek varijantu. Jer je pitanje je, to je najteža stvar je to u ljudi koji pokušavaju da se bave umetnosti, a to je da ih drugi biraju, drugi ih procenjuju. I to je jedna, a nema, ne može se to staviti na papir pa izračunati pa kazati, evo, dotle su rezultati. Ne, nego u velikoj meri zavisimo od očiju publike, žirija, kritike, profesora na prijemnom i tako dalje. Nije egzaktno. I onda čovjek i kad ima, najteža je stvar kada neko uspe i da završi školu i sve to, a posle toga nema mogućnost, priliku da radi i da živi od tog života. Zato je
u današnje vreme onako prosto čovjek mora grabiti svaku priliku i imati rezervnu varijantu za svoj život. I tamo negde 2000. godine, posle onih promjena i svega toga, 99. bilo mi je, razmišljao sam malo o povratku u kafanu i da ponovo uzem da vežbam čelo. I tad me je prošlo, vratilo me pozorište, vratilo me ta stvar i onda sam sve što je moglo... Uvijek se desite, kad misliš je sad gotovo, onda... I onda sam odustao, nema više rezervne varijante, ja sam glumac. I, I to je to. I to je to. Ima jedno bure i napravit ćemo Soročinski sajam, što bi rekao Gogolji. Stavit ćemo šešir, bit će. Ti si 2-3 puta naveo da ti je mnogo puta baš muzika, tambura... A svirao sam u osnovnoj školi, Sonja Marinković, profesor Tapavica, nas je pitao ko bi voleo da svira gitaru i ja sam rekao da bi voleo da sviram gitaru, on je rekao, evo ti tambura, to ti je isto. Da. Aha, a čekaj, imaš ti neke kumove iz svetoburaške priče? Imam. Evo ga, stiže jedan. Taj mi je palio. Bravo. Znao sam. A znao je. Ne, pa... Čekaj, kaže, znao je. Da pa ovo... pošto sam ja kod Juge bio gost iznenađenja, ja da rekao, da ga nađem, pa ne, rekao, ajde da pustim, hoće li se neko setiti. Eto ti. Vidi, setili se. Setila se neka ptičica tu, pa je dojavila. Ali Ljuba, to sad gledalci ne znaju, znaju ga iz predstava, iz pozorišta, s ekrana, ali ne znaju da je bio član čuvenog ansambla Romanse. Tako je. Još se nije zvao Romansa, zvao se neko drugačije, ali... Ali to su ti ljudi. To su počeci. To su ti ljudi, to je ta ekipa tog orkestra, tako je. Ljubiša je svirao svojevremeno i čelo, kad je trebalo svirao i begeš. Svadba na čardaku, moja mladost u bedaku, mora ću da razmisli, kako ću da živim s njim. Svadba na čardaku, moja mladost u bedaku, mora ću da razmisli, kako ću da živim s njim. Kako ste vi zapravo kumovi? Pa to je jedan specijalni moment, da, kad je došlo vreme da se ja oženim. A uvek smo se družili i dan danas se družimo sa našim velikim prijateljem Mišom Blizancem. Poznajete ga svi, verovatno. Njegov otac, pokojni Dušan Blizanac. Odlazili smo kod njih kući, odlazili na slavu, svirali slavu i šta ja znam. I kad je trebalo, on kaže, pa nije u redu sad da se ne venčaš, kad se već venčaš, da se venčaš i u crkvi. Ja kažem, ali ja nisam kršten, takva vremena su bila. Pa kaže, ajde, krstit ćemo te. Tako da je Ljubiša prihvatio tu ulogu da preuzme sve grehe moje na sebe. Zato mu je bilo prvih godina malo teže. A sad je danulo. Brade, da. Ali, tako da je on mene krstio da tako kažem, da možda bude čovjek pravi. Da postanem čovjek zapravo. Da. Muž i otac. Tako. Tako znači da smo kumče. Mi kumovi. Da. Kumić, da, mali. Tako da je to ta priča. Ja bih samo nadogradio nešto na prethodnu temu, a to je ženitba na čardaku. Mi smo, od kad se bavimo muzikom, od kad sviramo, od kad smo se družili zajedno, uvijek smo shvatali smo tu tamburašku priču kao nešto više od onog što je bilo u širokim narodnim masama pomljivo za tamburu kao tamburu, odnosno za tamburaški orkestar, to je kafana. Znači, uvijek smo znali da ona može više od toga. I mi smo to radili u kulturno-umetničkom društvu kroz koncertne aktivnosti, kroz putovanja koja smo imali širom sveta gdje su ljudi oduševljeno slušali to što mi radimo. I nismo svirali samo tamburašku muziku starogradsku, nego smo svirali i umetničku muziku i popularnu, zabavnu muziku i sve. I to je stvarno bilo specifično na svoj način. Iz tog razloga stalno je u nama tinjala neka ideja da to mora da se nadogradi, da se to na neki način, hajde kažemo, kodifikuje kroz različite segmente kulturne, znači da umrežimo dve stvari u okviru kulture, a to je recimo muzika i teatar. I stalno je to tinjalo u nama i stalno. I onda se jednostavno rodila ideja i onda kad to krenulo, to je sve krenulo onako baš munjevito, brzo i super prihvaćeno. I dan danas ne samo od izvođača, u smislu glumaca i muzičara, nego i prihvaćeno uvijek publik. Uvijek je ogromna radost. I onda uđe 250 u salu u koju možda stane 200. I od prvog tona već ide aplauz, tamburaši sviraju jaki dobri, znaju. Ma, i onda mi ne nešto, znali. I onda, nešto, smo, pa, onda mogu i glumci, mi prođemo kako bilo. I jedno 15
aplauza na otvorenoj sceni. To tako ide sa ženinom na čast. Prava mentalna higijena. A nisi ti za ženinu, Dere? To nisam ja. Ti spogrešio salak i zađe napre. To ja nisam. Dere to napre. Ko mene te napre? To... Pa nisi ti za ženinu. To nisam ja. A nisi zato što se bojiš. Šta si rekao? Bojiš se, gole. Da se ja bojim. Ti se bojim. Ja se bojim. Ti se bojim. Sad ću ti da vidiš ko se boji. Dođi vam. Dođi vam da vidiš ko se boji. Ti si štimalo ovo, nisi? Nisam. Odatle udari, odatle god odatle. Kao da ja. Onda iz mesta. Pa da. Ček, sam moram malo se izabela. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su u prozoru. Slučajno sam tuda prošao, razvolek se kad ih spazim. Ne prolazim više tuda, cveta Julijane pitam, samo sanjam ja o njima. Bolje da ih video nisam. Dosta sa ovako. Bravo, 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 hvala. Bez vežbanja nasuva. Svaka čast, volim se, bravo.